Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Dugo me nije bilo i jako ste mi nedostale. Nedostalo mi je da sednem ovdje i da se snimam. Tako da, evo me, konačno tu sam. Dakle, danas radimo moje rođendanske poklone. Ja se izvinjam na svom glasu, ja se još uvijek nisam oporavila od rođendana. Ali, morat ćemo ovaj put malo da morat ćete mi oprostiti na tome. Dakle, snimam svoje rođendanske poklone. Vlog sa mog rođendana ste vidjeli. Hvala vam svima puno na čestitkama, na svemu. Trudila sam se da odgovorim u većini slučajeva. Jako nekome nisam, izvinjam se, stvarno ima previše poruka i puno sam vam zahvala na tome. Moj rođendan je bio 16. augusta, kao što verovatno znate. Snimala sam vam vlog od tada i ostavit ću vam link dole. Na početku videa samo želim da kažem da bih izbjegla pitanja zašto nisi zvala ovog, zašto nije bio ovaj, zašto ovo, zašto ono. Dakle, ni sa kim nisam u svađi, svi su mi još uvek tu u životu, samo prosto na moj rođendan sam zvala ljude koji su mi tu bili trenutno u životu, s kojima se družim duže i to je to, ništa, nema nikakvih drugih stvari, dakle, ni sa kim nisam u svađi, nikoga ne mrzim, ni sa kim se nisam posvađala, samo prosto sam zvala trenutne ljude i ljude koji su mi tu moje najbolje prijatelje, neki se nisu pojavili, u nekim momentima nisam mogla da mešam neke ljude, neki ljudi iz mog života su dosta stariji, ovo moje društvo je mlađe i tako neke stvari, samo eto zbog toga prosto sam zvala ljude koje sam zvala, tako da samo sam to htjela da razjasnim pre nego što se povede polemika, jer znam da na rođendanskom vlogu je bilo mnogo komentara zašto nije bio ovaj, zašto nije bio onaj. Tako da to je prva stvar, a sada možemo da krenemo ovako, na poklone. Ovako, dakle ćemo prvo. Krenemo prvo od prvog poklona koji mi je stigao. Dakle, prema samog mog rođendana, Lorka i ja smo prošle godine bila zajedno za oba rođendana. I ovo je prva godina, to jest ove godine nismo bile zajedno, tako da mi je iznenadila i stigli su mi dva poklona od nje. Ja se nadam da nisam nešto zaboravila. Mislim da je bio još jedan Karmin, ali ne mogu da ga nađem sada. Pitanju je od moje Lorke, Lorin. Prvo je slik paleta koja izgleda ovako. Dakle, jedna jako, jako, jako lepa paleta. Ispod me četkica. Jako lepa paleta sa nekim neutralnim tonovima. Ovdje je ovaj papirić gdje pišu nijanse i sve to. Tako da mi je to došlo od Lorin još pre 16. augusta. I od Lorke moje mi je još došlo ovo iz Victoria Secret, pošto ona zna koliko ja volim Victoriju. Dakle, ovo je prelepo, prelepo, prelepo. Tako da, to mi je došlo od Lorin i jako sam se iznenadila, iskreno, zato nisam očekivala da će mi stići pre rođendana. Onda na sam dan rođendana, moja Ivana i Lorin su se dogovorile dosta ranije da mi Ivana upadne u ponoć u san i da mi donese poklon od njih dve koji je tad bio kao dogovor da zapravo dođe. I u pitanju ovo prelepo cvijeće, ruže su u pitanju, divan gest, divna stvar, ja mnogo volim cvijeće, pogotovo mislim ruže, ružica. Znate, razumete, nemam potrebe ništa drugo da vam kažem. Tako da ovo mi je došlo i od njih dve i od Lorke moje Ivane i imam najbolje drugarice na svijetu i stvarno ono, baš su se potrudili i hvala im ono puno na tome. Sljedeća stvar koja je zapravo poklon od Ivane, znači pošto je došlo cvijeće sa Ivanom i Lorkom i ovo je sam poklon od nje. Pitanje je haljina iz Zare, koju sam ja nosila na svom rođendanu, jer danima sam pre toga imala sam neku kombinaciju, ali kao vidjet ćemo da li ćemo to vamo tamo. Meni kaže Ivana da znaš kupit ću ti haljinu za rođendan, ako ti se ne dopadne, evo ti je račun za meni, ali kao dopašti ti se sigurno. I ja rekao dobro. Sad, pošto Ivana, ja imamo totalno drugačiji stil, Ivana je počela kao malo nešto da me oblači, tu ne znam ja šta, da mi ubacuje stil u moju glavu, da ne budem samo leopard print i šljakice, jer to sam jel te ja. I kupila mi je haljinu. E sad, ona na prvi pogled, znači, haljina izgleda ovako. Dakle, ona na prvi pogled crna je i nije haljina kako bih ja uzela na prvi pogled nikad. Znači, to nije toliko moj fazon. Ja sam navikla obično tako neke crne stvari, ali malo uže, malo sa čipkom, šljokicama i tako nekim stvarima. I ja je probam. Dan pred rođendan, ja sam bila u fazonu i ona ja ovo nosim. Toliko dobro stoji haljina. Pošto sam dosta smršala i onda mi je sad struk ponovo se vratio na moju normalnu veličinu. Tako sam smršala, onda mi je struk mi se baš istaka u haljini. Ona se širi dole, ja imam malo šire bokove i kukove, pa mi je to prekrilo. Znači, haljina mi je stajala brutalno. Imate na slikama na mom Instagramu s rođendana. Tako da, to mi je poklon od Ivane i ubola je poklon, nije mogla bolje, tako da od Ivane od rođendana moj lični personalni stilista. Šalim se, ali da, kako ona ume da ubode, ne ume niko drugi. Snimam video, reci. Upravo te spominjem u videu, by the way. Evo, pozdravi ljude. Upravo te spominjem u videu, pozdravi ljude. Ćao. Ajde, se priča. Ajde, sad ću poslati. Ajde, ćao.
I tako, ne vredi. Ne može čovjek bez nje. Kako je čovjek spomene tako... Ama, ljudi, ostavite me na miru. Sljedeći poklon, to jest, da, ajmo sljedeći poklon je od mog najboljeg druga Đuđe. Nažalost, nije mogao dođe na rođendana i mislim da bi se smorio jer on ne podnosi tu muziku, ali mi je dva dana poslao donao poklon. Banuo mi je u ponoći, on samo njega nisam snimala, zato što sam ja bila u haosu. Onda banuo je da 10 minuta samo kao, radio sam nešto, ali da te vidim. I ovdje mi je poklon od njega. Prva stvar koju me je oduševio u pitanju je čaša. I piše Believe in your dreams, pošto zna da volim da pijem belo vino i zna da volim ovakve čaše, tako da sam dobila čašu, jako lepu čašu i sa sve generalnu porukicom koju ja mnogo volim i nešto što ja verujem, tako da verujem u svoje snove i to mi se mnogo puta pokazalo da zapravo kad nešto misliš i sanjaš što sigurno možeš da ostvariš, tako da da, dobila sam tu čašu od njega. Malu četku za kosu koja meni uvek treba i dobila sam nešto mnogo lepo kao mala, kao kutijica neka, ne znam ni kako da vam objasnim tačno šta bi ovo bilo, izgleda ovako, mnogo slatko unutra, tako da da, sa štiklicom i mnogo lepo, ali mi je čaša mislim ipak pobedila jer ipak to je ono. Neke stvari ne sam da vam kažem u kojem je rekao kad sam dobila poklon, ali da, hvala ti ljubavi. Sljedeća stvar je poklon od moje sestre Anđele, u pitanju je torba. Dakle, ovo sam znala da ću dobiti, pošto je ona dosta ranije došla u Beograd, moja sestra živi u Kanadi. Dakle, pitala me šta hoće da ti donesem kao poklon i onda je spojila lepo to sve, tako da ovo sam dobila od nje i... hvala ljubavi, hvala sestra moja jedina. Sljedeća stvar bilo bi ovo predivno cvijeće od Davora i Amera. Imate u rođendanskom vlogu kako su me tačno iznenadili. Uglavnom znate da su oboje trenutno u Sarajevu i poslali su mi cvijeće. Iskreno, stvarno nisam očekivala. Samo mi je pozvonio poštar na vrata i kao imaš kao iznenađenje, kao poklon, kao pogledaj na kovertici ko ti je poslao. I ja otvaram, je bila u šoku. Nisam očekivala, jer sam zvala posla. Baš nisam očekivala, smo Davor i ja prošle godine i Davor i Lorin i Mirza i ja proveli moj rođendan zajedno prošle godine. I onda ove godine, nažalost, nismo uspeli da se uskladimo, ali Davorovo i Lorinino prisustvo nije odsustvovalo, tako da hvala Davoru i Ameru, puno, jako su mi iznenadili. Ovdje imam dva poklona od mojih drugara iz Novog Sada, dakle, u pitanju je prva stvar La Vie Belle Lancome parfem. Ne znam koliko znate, jako volim ovaj parfem. Ovo je omiljeni parfem moja mame, onda kad sam ja išla u Rim sam joj ovo uzimala kao poklon, tako da kad sam videla La Vie Belle baš sam se oduševila jer jako volim taj parfem. On izgleda ovako i... stvarno sam se oduševila parfemom. I druga stvar je... zabala sam. Druga stvar je ogrlica. U pitanju je ova ogrlica. Jako, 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 jako lepa. Sada smo u fokusu. Na u pitanju je ova ogrlica. Jako, jako, jako je lepa. Mala je, sitna je, ali mnogo, mnogo, mnogo lepa. Tako da ja inače nisam osoba koja ne znam koliko nosi nakit, to jest počela sam da nosim ove midjuše i ne skidam ih, ali mi se ovo jako dopada, baš zato što je tako malo diskretno i tako za neke prilike može jako lepo da se uklopi, tako da hvala im puno. I poslednju stvar koju sam ostavila u pitanju je Dejanin poklon. Dakle, Dejana i ja obično znamo uvek šta ćemo jedno drugo da kupimo za rođendan i ostale prilike, zato što imamo jako, jako sličan ukus oko šminke i svega toga. Tako da, kad sam, znala sam da će Dejana da me pogodi i naravno da je ubola. I u pitanju je, mislim da se ovo zove, kako se zove, Sephorine kao najbolje stvari, tako je neki fazon urađen. I sad ovdje imate 1, 2, 3, 3 full size proizvoda i 2 mini size proizvoda. I ja sad prvo na kece uopšte nisam skapirala šta se nalazi unutra. I onda sam malo, onda sam pogledala sutradan kad sam došla kući. Prvi karmin je Huda Beauty, mat u nijansi Bombshell, koji izgleda ovako. Ćemo da svočujemo. Hudu još nisam probala, ali kad sam vidjela Hudu, odlepila sam. Jako lepo miriše, jako, jako, jako. Tako da ovo bi bila Huda. I to sam baš želala da probam Hudine karmine, tako da me deki ubala. Sljedeća stvar je Sephorine Lip Stain, koji imam trenutno na usnama i u koji sam apsolutno zaljubljena. Ovo je Nijansa 13. Izgleda ovako. I on je... ovaj drugi pored njega. Huda je malo toplija nijansa i malo je... obe su roze, s tim što je ovaj malo hladniji, a ovo je malo toplija. I Sephorine Lip Stainove znate da obožavam i da su mi to jedne od omiljenih karmina generalno.
Sljedeća stvar za koju sam odlepila, ovo je mini size, ali je prelepo. U pitanju je Kat Von D mini karmin koji izgleda ovako. I sad on kad se otvori, vidite koliko je ovo malo. I on izgleda ovako. Znači, malen je, presladak je. Sad ću da vam ga svočujem. I boja je jako, jako, jako slična ovom Sephorinom što imam trenutno. Tako da, mislim da je mat, čini mi se da je mat, možda i nije, tako mi izgleda, ne mogu da provalim, ali pogledajte pakovanje, ljudi, pogledajte pakovanje i pogledajte veličinu ovoga, ovo je preslatko i premedeno, tako da ovo mi je jedan od definitivnih favorita. Tako da ovo mi je definitivno jedan od favorita iz ovog seta i toliko sam se zaljubila u njega, bukvalno žao mi je da ga koristim koliko je meden i sladak. I ovo je nijansa Lovecraft. Sljedeća stvar iz istog ovog i ovog momenta, u pitanju je Too Faced Lip Injection Extreme. Izgleda ovako. Lip Injection vam je sjaj koji stavite na usta i poveća vam usne. Iskreno nisam ga probala još, tako da ne mogu da vam kažem da li zapravo poveća usne ili ne, ali sam čula da su ga blogerke hvalile i da ga obožavaju. Moje providen skroz, kao što vidite. Miriša na neko voće, nešto jako lepo, ali sad ne vredi to što imam karmin, pa neću ga stavljam preko, ali kako budem probala samog, javit ću vam utiske i ovo se baš radom da probam jer sam stvarno čula vrh stvari o njemu. I poslednja stvar u pitanju je Makeup Forever karmin, crveni, prelepa jedna crvena boja. Prelep je, neću da ga svočam zato što imam 15 crvenih karmina, tako da malo ću da potrošim ove, kad budem potrošila onda ću krenuti da ga koristim, ali prelep je, pakovanje mi je ludilo, znači stvarno karmin izgleda fantastično i to vam je sadržina ovoga i baš me iznenadila i pogotovo ovo mi se nerealno mnogo dopada i to je znala da će mi se dopasti. Mi sedimo na splavi, ona mi ne kaže veruj mi, ovo kad boš probala oduševit ćeš se, ja kao dobro, i stvarno sam se oduševila, tako da ovo me je baš ono, ubola me je, nije mogla bolje. Tako da to bi vam otprilike bilo to poklone, od moje mame neću da vam pokazam zato što je to generalno bio novac i od moje familije, ali mislim da nema potrebe, mislim neću pričam o tim stvarima jer to je prosto, to su privatne stvari. Ali da, bilo nam je mnogo lepo na mom rođendanu, proslavili smo ga na splavu Uzbuna, ja mnogo volim taj splav, tu sam slavila i delom prošle godine, to je posle tog kao našeg rođendana smo otišli Dejana, Lidija i ja na Uzbunu i bilo je jako, jako, jako dobro, tako da se ove godine nastavila tradicija. Svarno su mi tu bili ljudi koji su mi tu dosta dugo u životu, bili su tu neki novi ljudi koji su trenutno, to jest u tom momentu bili u mom životu, ali jako mi je bilo lepo, zaista ceo taj dan je prošao divno, otišla sam na finiranje, tamo su mi otvorili šampanjac, ovi su mi došli u 12 uveče, poruke vaše, slike, snimci, to cijelo veče, atmosfera koja je bila tamo, sve je bilo predivno, predivno. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče mog rođendana i mojih rođendanskih poklona. Ja se iskreno nadam da vam se ovaj video dopao, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, a ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao! Mua!